Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o direktno proporcionalnim veličinama. Dakle, u prethodnoj lekciji smo govorili da neke veličine mogu da budu zavisne jedna od druge, da budu međusobno povezane. Danas ćemo govoriti o jednoj čvršćoj vezi među tim veličinama. Dakle, može još čvršće da budu povezane neke veličine. One mogu da budu povezane, na primjer, direktnom proporcionalnošću. Kad imamo neke dve veličine, odnosno dve promenljive, one će biti direktno proporcionalne ako je njihov odnos, odnosno količnik, uvek isti. Dakle, ako imamo neku vrednost A i neku vrednost B i uvek kada ih delimo da dobijamo isti broj, onda su te dve veličine direktno proporcionalne. Jedan od praktičnih primjera je, recimo, kada želimo da kupimo jabuke, imamo određenu količinu novca. Sada, ako recimo 1 kg jabuka košta 80 dinara, za 2 kg jabuka ćemo dati 2 puta 80 dinara i tako dalje. Dakle, odnos između kilograma jabuka i broja dinara koje trebamo da damo je uvek 80. Dakle, taj količnik će biti isti. Odnosno, ako mi uzmemo, recimo, da je x promenljiva koja označava koliko smo kilograma jabuka kupili, a y ako označava koliko smo novca platili, uvek će taj njihov odnos biti jednak ceni jednog kilograma jabuka, odnosno 80. Znači, recimo, ako smo 2 kilograma jabuka platili 160 dinara, dobija se 160 koje je y i x koje je 2, s obzirom da je kilogram jabuka, dobija se uvek taj količnik od 80 dinara koliko košta cena jednog kilograma jabuka. Dakle, mi direktno proporcionalne veličine u opštem obliku možemo da napišemo da je y kroz x ili y podeljeno sa x jednako k. K će biti naš količnik, odnosno koeficijent, ali jako retko ćemo koristiti zapis u ovom obliku, uglavnom ćemo koristiti zapis za direktnu proporcionalnost u obliku y jednako k puta x. Dakle, u ovom našem primjeru y je bila cena koju ćemo da platimo za naše jabuke, x broj kilograma jabuka, a k je cena po jednom kilogramu jabuka. Ajmo da rešimo praktično vizuelno ovaj zadatak. Dakle, imamo neku količinu jabuka 1, 2, 3, 4 ili 5 kilograma, cena jabuka po jednom kilogramu neka bude, recimo, 80 dinara. Postavlja se pitanje koliko ćemo para platiti ako kupimo 1 kilogram jabuka. Mi smo rekli da ćemo ovu količinu jabuka da označamo sa x, a ukupnu cenu jabuka sa y, a da će odnos njihov, koji je konstantan, biti jednak koeficijentu k. Dakle, imat ćemo da je nama u prvom slučaju, ako je količina jabuka 1 kg, cena jabuka biti 80, a da će odnos između cene i količine jabuka, odnosno njihov količnik, biti jednak 80 podeljeno sa 1, a 80 podeljeno sa 1 je 80. Šta bi se desilo ako imamo 2 kg jabuka? Ako imamo 2 kg jabuka po ceni od 80 dinara, platit ćemo 160 dinara. Ako imamo 3 kg jabuka, 1 kg je 80 dinara, dakle, ukupna cena će biti 3 puta 80, odnosno 240 dinara. Isto to imamo i za 4 i za 5 kg, dakle, 4 puta 80 će biti 320 i 5 puta 80 će biti 400. Koji je odnos sada između cene i količine jabuka? Ovdje imamo 160 podeljeno sa 2 bit će 80, 240 podeljeno sa 3 80, 320 podeljeno sa 4 80, 400 podeljeno sa 5 80. Dakle, svude je taj količnik isti 80, odnosno taj koeficijent koji vezuje ove naše dve veličine u direktnu proporcionalnost. Dakle, mi ovdje na grafiku imamo x i y osu. X osa će nam biti ta količina jabuka u kilogramima, možemo ovdje da napišemo količina jabuka, a y osa će nam biti ukupna cena koja će biti u dinarima, dakle možemo kažemo da je to cena. Ajmo sada to grafički da predstavimo. Dakle, za 1 kilogram jabuka cena će nam biti 80 dinara, to je ova tačka ovdje. Za 2 kilograma jabuka cena će biti 160 dinara. Za 3 kilograma jabuka cena će biti jednaka 240 dinara, za 4 kilograma jabuka
Ukupna cena će biti 320 dinara i za 5 kg jabuka ukupna količina jabuka će biti 400 dinara. I sada kada povežemo ove tačke, kao rezultat ćemo dobiti pravu liniju koja prolazi i kroz ovaj koordinatni početak, s obzirom da crtam sa slobodnom rukom, postoji mogućnost da neće ispasti baš prava, ali vi kad budete radili sa lenjerom, trebalo bi da vam ispadne prava linija. Kako bi izgledala jednačina kojom smo formirali ovu direktnu proporciju? Pa izgledala bi po uopštem obliku y jednako k puta x, a mi smo rekli da ovaj naš koeficijent proporcionalnosti uvek isti, odnosi se na cenu jabuka za 1 kg, svuda je dakle 80. Dakle, mi možemo da dobijemo ovu direktnu proporcionalnost tako što umjesto ovog k samo stavimo 80. I naša direktna proporcionalnost je y jednako 80 puta k. Y je količina novca, a x je količina jabuka u kilogramima. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.